Decenijama se vodi polemika da li su jaja super hrana ili nisu. I to sad onako ide, zavisi od trenda do trenda. Ono što znamo da je super hrana, to je povrće. I od njega ne treba odustajati. Nikada. Ne treba ni od jaja, ali od povrća definitivno ne. Kakva kombinacija može da se napravi od jaja i povrća? Najjednostavnija stvar, omlet sa grilovanim povrćem. Ovdje imam tiganj koji se lagano greje. Malo ću samo ulja dodati. Ne treba mi čak ni ceo ovaj patliđan. Ne treba mi pola, već ovako. Ali ovo ću da iskoristim drugom prilikom, bez brige. I sad, može ovako na polovine, odnosno na polukrugove. Malo ću ga posoliti, ostaviti da ovo so izvuče višak vode i prelazim odmah na tikvicu. Ne treba mi ni cela tikvica, evo ovako jedan okrek. Ovo za fond. E sad, pošto se tiganj već sigurno ugreo, tikvice mogu odmah da stavim i tu imam i papriku, veliku crvenu, sočnu, ali ne treba mi cela. Evo ovoliko. I nju ću iseći ovako i sve će to sad lepo u ovom grill tiganju da se ispeče, da se izgriluje i ja ću imati fil za ovaj moj omlet. Tu su jaja, 3 komada, malo soli i viljuška. Da vidimo šta se dešava sa tikvicama. Evo ih, odlično izgledaju. Šta je poenta sa svim ovim povrćem? Ono i ne mora da bude potpuno termički obrađeno. Samo treba malo da omekša. Šareno, lepo i ukusno. Malo samo vremena treba da ovo povrće završi. Povrće je spremno. Tu su jaja. Pravim omlet. Ništa jednostavnije, zaista. Malo ću ga i poklopiti, jer će tako brže biti gotovo. Evo ga. Omlet spreman. Ide na tanjer ovako ceo. Povrće, njega ću ovako lepo ovde da poređam, da prošaram malo, da ima svega. Sad ovako samo hopla. Ostatak povrća ovde. Malo zeleniša i to je to. Očas posla, zdrav i ukusan obrok od povrća i jaja.